svih vas iz 90 i neke za zakletvu Acija spevo sam stih. Ne spominjem prošlost i demonstracije neke, jer rođeni ste tek posle njih, računamo na vas. Rio Tinto još kopanja ima i preti vam preti ko duboki vir. Ja znam da vas čeka još 100 blokada, jer morate čuvati mir. Računamo na vas. Vama je sada sudbina Jadra i neki se možda i plaše za nju. Kroz vene vam teče krv radikala i znate zašto ste tu. Računamo na vas. Sumnjaju neki da nosi vas pogrešan klik, jel gledate li tu i slušate Pink, al negde u Jadru je litijum sav i kaže vam što dobro znam, računamo na vas. Jer svakoga koga puste na medije nije naš, svakoga ko na YouTube-u ili na internetu ima veliki broj pregleda, nije naš jer ga je YouTube pustio, globalisti su ga pustili, Google ga je pustio.